E vidi, lopovi, da bile lopovi. Pa šta vi mislite? Da se ja lud, a? Stipane, morat ćeš malo pojasniti. Pa mi dosta se banci, ajde. Metke na sunce, ajde. Kakve metke, o čemu govoriš? Vidi ga, ne zna ni glumit kako treba. One metke, šta ste pokupili samo ovog stola u brlu kad ste izlazili. Ko, mi? Stvarno ne znam o čemu govoriš, nikakve metke taknuo nisam. Nisam nije. Ja još manje. Nije neko od nade da stvarno. Šta vi mislite da se ja prolupa, a? Pa sad. Slušajte, ako vi vjerujete da ćete me tako zaustaviti, grzno ste se zajebali. Čekaj, šta ti misliš, tom puškom pucat na ljude? Koji ti je džava? Koji je vama džava, a? Pa šta vi mislite, samo tako dignit ruke i priznat se? Ovu kuću je gradija moj čača, a onda ja. A onu tvoju, pokojni Ivan Gotovac. I sad ste vas dva samo tako, pust da se to sve satare. Mor, nećete, Boga mi, nećete. Stipane, ej! Pusti. Mene, Krviću. Ide. Na dušu, pusti me. Id mora nešto obaviti. Čekaj, ja sam ti ukrala metke. Šta si? Pa neću da tamo nekoga upucaš pa da te opet zatvore. Nemoj, dida, molim te, nemoj.